Ovo si prvi. Da, da. Evo, tradicionalni rafting je završen, najpre nam se predstavi. Nikola Icić. Nikola, kako je bilo? Super, znači dobro je bilo, nije bila hladna voda kao pre. To je ono što je najvažnije, je li tako? Pa da. Ovoga puta voda je malo brža, je li? Ma, nije, isto si uvijek. Kakvi su tvoji utisci posle raftinga, ovo druženje, kako ti to ocenjuješ? Pa dobro je, to je suština, ovo druženje, nije baš nešto da li stignemo prvi ili ne, nego važno se spuštamo. Jesi često na reci? Molim? Jesi često, kažem, na reci? Jasno, jesam. Voliš kupanje, da, reku, sport? Pa da. Jesi baviš sportom? Bavim se. Kojim sportom? Parkour. Koji je to sport? Pa to je ulični sport, malo.